Ćao, dragi moji, dugo se nismo družili u ovom formatu i mnogo mi je drago što ćete opet moći malo da ispratite moj život. Znam koliko vas sve to zanima, šta se sve to dešava, dosta stvari se i desilo u poslednjem periodu. Neću mnogo da pričam i neću mnogo da otkrivam, ostanite uz hype da biste videli šta i kako. Suma sumarum, Sofija i ja krećemo u subotu ujutro na more, danas je sreda. Tako da trenutno su u toku pripreme, to je pranje veša, sređivanje stana jer neću biti neki period tu. Unapred ću se izviniti publici zato što ću vjerojatno brljaviti srpski jezik. Preko skoro godinu dana sam u Makedoniji, apsolutno više ne znam koji jezik pričam. Što se tiče makedonske publike, vi razumete srpski, tako da pratite me i gledajte. Srbi malo teže razumeju makedonski, tako da ću se truditi da što više pričam na srpskom, ne bi li cijela publika mogla ovo da isprati i da gleda i da razume. Šta bih još mogla da vam kažem? Ajde, eto neki uvod u ceo taj put koji me čeka. Suma sumarum, uzela smo smeštaj na 20 dana u Grčkoj. Prvo ćemo biti 5-6 dana u Kaliteji, mora da me mine želja, znate već da svake godine idem u Kaliteju. I poslije ćemo ići, mislim da je Nea Mudanja, neko malo penzionersko mesto, ali baš mi to i treba. Svake godine odem u tako neko bučno mesto, izlazim, pijem i ceo odmor mi se svede na to da izlazim i da se žurkam. Ove godine mi nije to cilj, cilj mi je stvarno da odmorim i da jedem i da se ovog leta napokon ugojim. Što se tiče inače moje kilaže, to sam baš htela da iskomentarišem. Svi znate da sam ja posljednjih par godina radim na tome da se ugojim, koristim razne preparate i tako dalje. Pokušavamo da saznamo šta je tačno problem, da li su moji hormoni, da li ovo, da li ono. I razgovarala sam se sa psihologom i verovali ili ne, ja se ugojiti neću dok se meni svi životni problemi ne reše, što znači da sigurno još godinu dana ću biti mršavica. Imam neke jako velike ambicije za narednih godinu dana i mislim da ću stvarno uspeti sve da izvedem i da će sve biti kao što treba. I to je u suštini to. Tako da što se tiče mog gojenja, zvanično sam digla ruke od cijele te teme, ne zanima me kako god da izgledam, zadovoljna sam sobom, kome se sviđam, kome ne. Kada bude došlo pravo vreme, kad se svi moji životni problemi reše, tada ću se i ugojiti. Ne znam dok sam stala, drugar me je poremetio mozak sa porukama, ali da, suma sumarum, kome se sviđam ovakva, dobrodošao, kome ne, baš me briga. Šta sam još da vam kažem? Da, odlučila sam se na putovanje od 20 dana, zato što mislim da mi je stvarno potrebno. Što se tiče zime i svega toga, to ne znam koliko ste upućeni, ko je koliko ispratio. Postala sam glavni i odgovorni urednik Hype Makedonije i stvarno mnogo radim. Ubila sam se od posla od novembra meseca evo do maja. I mislim da ću moći da nivelišem stvari iz inostranstva, ne mislim, znam, sigurno sam ubeđena u to, jer sam stvarno magistrirala svoj posao evo za ovih 6-7 meseci, zbog čega sam i došla, tako da, ne znam, baš sam se odlučila na ovaj korak da malo odmorim, da danem dušom. Šta bih još mogla novo da vam kažem? Nadam se da ću usputno nekako da vam pričam nove stvari, a i naravno tu sam da čitam vaše komentare, sve što vas zanima da odgovorim na sva vaša pitanja. Van toga što bih mogla još da kažem, ovo mi je uradila mačka od moje drage zaposlene Eleonore. Van toga ne znam šta bih još mogla da vam ispričam, stvarno. Mogu da vam pokažem otprilike šta sam krenula da pakujem za put i odatle da razmišljamo dalje. E pa ćao dragi moji, znam da ste ovaj moment čekali jako dugo, a to je da svaki dan možete da žbirate gde sam to ja i šta radim i kako provodim vreme. Ja vam se unapred izvinjavam za sve moje vlogove ako budem bila nepismena ili ne budem govorila srpski kako treba, to je zbog ovog polomljenog niško-vranjansko-makedonskog jezika na koji sam prinuđena da govorim već godinu dana. Ne znam odakle da počnem, danas je petak, skoro sam se skroz spakovala, sutra ujutro rano krećem. Dolazim jedna drugarica iz Niša, u pitanju moja drugarica Sofija, moja najbolja drugarica s kojom idem na more. Ona dolazi danas za Skoplje i ja je čekam u kafani, pravo da vam kažem. Čekam je u kafani i malo ćemo da se provedemo večeras i nakon toga idemo kući. Dogovorili smo se do 12 da budemo kući da bismo ujutro mogli da ustanemo na vreme i krenemo na put. Ovako, ja sam trenutno na Šarskoj, ovaj luk ne jedem zato što, daj Bože, ljubit ću se pa ne želim da pravimo neprijatne situacije. Tu nam je ovčji sir, gospođa Eli jede džigericu, malo svom dečku, malo meni, malo pravu i gospođa Klementina jede pileće file. Van toga presrećne su, zato što ih nisam snimila i zato što jedu u miru.
Van toga sam još htela da vas izvestim da lepe vesti, ja sam umeđu vremenu postala glavni odgovorni urednik Hype Makedonije. Verujem da dosta vas nije to ispratilo, zato što stvarno nisam aktuelna u poslednje vreme, radim kao konj i nastavit ću da radim kao konj do kraja svog života, zato što obožavam da radim. Tako da da, to je jedna velika i lepa novost za mene i kao ženu i kao radnika. Iskreno jedini čovjek koji je uopšte uvideo moje kvalitete i moju pamet. Suma sumarom, izašle smo, nisam uspela da snimim deo gde je Sofija došla, koliko smo se obradovale jedna drugo i kako smo se sređivale. Izašle smo u jednu od mojih omiljenih kafana u Skoplju gde smo se provodile ludo i nezaboravno. U skladu sa time da nam je stvarno bilo jako lepo, nismo ispoštovali dogovor da dođemo kući do 12, te smo sledećeg dana bile i jako umorne i zbog toga smo odlučile da odložimo put za nedelju ujutru, jer svakako u subotu stigli bismo kasno, jer smo spavale do kasno i tako dalje. Odložile smo put i krenule smo u nedelju ujutru. A sad evo da vidite malo kako smo se provodile i kako nam je protekao početak puta. Za tren javio svoj daš 9.000 milja ispod mora, na noge sam ja. Ima pake, nema nikog kako tebe nje, batruva, za to si rodenja. I evo, ovde smo već na pola puta. Pre toga smo stale da jedemo u Bastion. To vam je jedan restoran koji se nalazi na autoputu za Grčku i Sofka dala po gasu i eto nas bre, stižemo! Što se tiče smeštaja, apsolutno znate da svake godine letujem na istom mestu. U pitanju je Calm House, smeštaj koji drži moja prijateljica Marija. Vrlo pristupačne cene čak i u sezoni, nalazi se u centru Kalite na samo 200 metara od plaže, tako da ukoliko vam je potreban lep smeštaj, baš onako pizzicato što bi rekli, ovo je pravo mesto za vas i za vaše drugarice, vaše partnere, šta god i kogod, dobrodošli ste. Nakon što smo se smestile u smeštaj, zaputile smo se malo da vidimo more, sele smo u Blue kod mog prijatelja Michaela na rani doručak. I nakon toga smo se zaputile na plažu gde smo zaspale na 3 sata i prepekle se kao mali morski rakovi. Tako da u suštini Sofija i ja smo u ozbiljnim volovima već 2 dana jer smo zaspale na plaži, ali šta je tu je, preživjele smo, to je važno. A evo kratki update šta smo ručale posle plaže. Ručale smo biftek, u pitanju je T-bone Black Angus od 750 grama, ne znam da li vas to zanima, ali čisto da podelim. I naravno ovaj luksuzni deo ručka jeste taj da vam upravo pred vama peku meso. Evo još malo da gledate kako nam peku meso i onda idemo dalje. Uveče nas je mrzalo da živimo, nismo se ni lepo naspavale, sve nas je peklo i bolelo, izvalile smo se, pustile smo neki preglup film, znači ne mogu da se setim ni kako se zove ni ništa. Sofija je našla neki turski film, smorile smo se i zaspale. Probudile smo se malo ranije, nešto vremena smo provele na bazenu, evo da vidite kako je i ispred smeštaja, stvarno mnogo lepo, apsolutno prostor nudi sve što je potrebno da ne idete nikad čak ni na plažu. Vreme je bilo sasvim solidno, samo eto malo je duvo vetar. Stigli smo na plažu i nisam vam rekla, ja u posljednje vreme nešto mnogo jedem, tako da čim smo stigli ja sam naručila da ručkam, pile smo kafu, bezalkoholne koktele, pa smo posle jele i voće. Odradile smo kratki photo session i kad smo stigli u smeštaj ja sam odlučila da nam napravim pastu sa tunom. Sele smo u baštu, opalile smo opasnu trač partiju i uživale u pasti. I kratak prikaz mog i Sofijinog prijateljstva gde se vidi koliko ja ne uživam u ovim prisnim zagrljajima i bilo čemu sličnom, dok je Sofija jedna jako grljiva osoba, ja sam s druge strane jako hladna, pa eto. E pa ćao dragi moji, ja sam totalno smetala s uma da se snimim dan i po od kad smo ovde, zato što mi je stvarno jako lepo. Ali evo sad ću vas kratko update-ovati. Krenule smo jako kasno iz Skoplja. Stigle smo u Kaliteu negde oko 7:30 ujutru, u nedelju ujutru, ili tako? Ili u nedelju, ili da?
U nedelju ujutro smo stigli jako rano, raspakovali smo se sve to što je bilo potrebno, spakovala se za plažu i proveli smo dan na plaži. Međutim, prvi dan smo zaspale na plaži i imamo opekotine 8. stepena. Ja na leđima, a Sofija napred, pošto ja spavam na stomaku. Tako da trenutno oporavljamo se fizički od opekotina. Što se tiče prvog dana, spavale smo na plaži na 3-4 sata, tako prepečene smo otišle da jedemo u Blue kod Michaela. Jele, popile neke bezalkoholne koktele, inače jako sam srećna što ne pijem alkohol. Mislim sad, verovatno će dosta vas da me osuđuje u komentarima, ali ja kad dođe lepo vreme, proleće, leto i tako to, malo imam jači cug nego zimi i inače. I evo, 4-5 dana nisam liznula alkohol i baš sam srećna zbog toga. To je sve zbog moje drage Sofke. I baš sam iskreno srećna zbog toga, baš me briga za vašu osud, da pričate šta hoćete. Imam takve korene u familiji za alkoholičare, da prosto ne možete mi suditi, to je prosto gen. Šalim na stranu. Dosta jedem, stvarno dosta jedem, to mi je iskreno baš veliki plus. Obično kad dođem u Grčku, stvarno uvek mi se otvori apetit strašno, jel ti, zbog morske hrane i sve to. Ja generalno ne volim piletinu, svinjetinu i tako ta mesa. Ovde ima izobilja hrane koju najviše volim i preferiram, tako da eto. Van toga šta još bih mogla da kažem, Sofija, šta smo još radila zanimljivo? Ušla si u vodu. Ušla si u vodu. Ušla sam malo u vodu, odoše hladna jer pada kiša. Danas im je jedan od tih kao kišnih dana. Izdržat ću ga nekako psihički, nikakav problem. Sofija i ja tražimo neku dobru seriju. Tako da svakako nam ostavljate u komentarima serije u slučaju nevremena i tih stvari da imamo šta da radimo tog dana. Razmišljali smo da idemo za Solun, ali nije ni toliko lep kada pada kiša, tako da ćemo i taj deo da izbegnemo. I van toga to je to. Sinoć smo isto ceo dan provele na plaži, slikale se, sunčale, juče je bio mnogo prijatniji dan, napred nisam izgorala uopšte, ja sam doduše malo, sam mazala i SPF pre onih mojih kremica za sunčanje, tako da okej sam. Sofija, kakvi su ovako tvoji utisci za sad? Sofija inače kao tipa bukvalno prvi put u Grčkoj, u nekom svesnom dobu bila kad je bila mala. Kako se ti osjećaš? Super. Baš ti rečetno? Jutro je, ne mogu da pričam. Da, Sofka nam se malo kasno probudila, a ja imam tahikardiju i budim se na 2 sata, tako da kod mene nema spavanja. Van toga šta bih još mogla da kažem, stvarno je sve okej što se tiče posla, što se tiče mene i Sofke, što se tiče mog ljubavnog života, stvarno sve na vrhuncu, uživam u životu i to je to. U nastavku ćete gledati malo nekih isečaka kao šta smo to jele i pile i kako se provodimo ova prva 2 dana. I naravno ostavljajte nam pitanja u komentarima i na društvenim mrežama i na YouTube-u. Sve što vas zanima, tu smo Sofka i ja da odgovorimo na vaše pitanja. Pozdrav. Pozdrav, pozdrav.
Pa evo ja ću da te pitam nešto. Kako si? Ja, evo danas dobro, jako je loše vreme. Kako se osjećaš ovako povodom ovog putovanja? Kako se provodiš do sada? Molim te pauziraj. Spremna sam. Gde ideš sada? Idem do prodavnice da kupim omekšivač, prašak i cigarete. Možemo da peremo stvari. Peremo stvari na ruke, ljudi. Gospođa, domaćica bre, domaćica. Da. I posle ne udate ovakve, onak, strašno. Ej, kuće tuđe plaču za nama. Tako je. Šta sam htjela još da te pitam? Šta si, kako se osjećaš posljednje 2 dana i kako se provodiš? Super, trenutno mozak nov. Totalno, ništa ne razmišljam, uživam i ne brinem za sutra. Kako ti se sviđa Grčka, pošto nisi bila nikad ovde kao odrasla i to? Lepo je, sviđa mi se, opušteno je, ljudi su okej je. Eto tako. Ništa, aj ćao. I što se tiče do ostatka današnjeg dana, ja sam u montaži, radim nešto što se tiče posla. Sofija je otišla do prodavnice, kao što ste vidjeli, mnogo je slatka i zbunjena. I što se tiče današnjeg dana, stvarno nemamo šta pametno da radimo. Eventualno ćemo otići negdje na ručak i to je u suštini to. Vidimo se sljedeće nedelje u isto vreme, a ne zaboravite da nam ostavljate pitanje u komentarima da bismo mogli da odgovorimo na sva vaša pitanja i sve što vas zanima.